Petar Krekić iz Beograda, 20 godina ima, zauzima mesto na sceni. Kako si, majko? Kako si, dedo? Može i tako. Kako si, majko? Tu je majka, tu je gde majka, tu je deka. Tu je naš drugar iz takmičenja. Kako si? Ja fenomenalno. A? Eto, sad tebe ponovo ovde u backstage, je li tako? Da, da. Šaban Šaulić, prva pesma. Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cveće, gde se viđe najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde se viđe najlepša zora. Kako si, majko, kako si, oče, kakvo je tamo vreme? Selu žene, pita li neko za mene? Kako si, majko, kako si, oče, kakvo je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Smej se! Ceci se ovo dopada, ona je dala već jedan glas. Da, inače, da, Petar je u timu kod Viki, s njom je dogovarao ove pesme i dobio je, da kažemo, onako podstrek za pevanje dalje. Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme, da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si, majko, kako si, oče, kakvo je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Dobro, dobar je, sviđa mi se njegove naučene. Idemo dalje, Inel Nukić iz Živinica dolazi na poziciji broj 2. Dođi da ostanemo zajedno, i on peva Šabana Šaulića, inače Inel je u timu kod Marije Šerifović. Ovde su Inelov tata, dobrodošli, i rođak, je li tako? Ajde, čujemo još jedan biser narodne pesme. Gledam u tužnu jesenju noć, spokisle grane lišće opada, čujem muziku neku i pitam sebe gde li si sada. U daljini čujem muziku neku i pitam sebe gde li si sada. Nisi me volela puno vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo. Zajedno. Sada kad nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo. Zajedno. Hvala, idemo dalje. Ponovo Petar Krekić iz Beograda. Izabro je pesmu Jašara Akvidovskog kao drugu pesmu. To je pesma Otkud tebe da se setim. Nešto brže izdanje, momka iz Beograda. Za sada je Ceca samo podelila glasove. Sedeo sam s drugarima u kafani, pio s njima, pevao sam pa sam stao, u mislima odlutao.
nisam preboleo. Otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo. Još te ima u mom srcu, još te nisam preboleo. Kakav je unuk? Odličan. Najbolji, jel? Teo sam da proverim samo. Na dedu? Kakav dedu, kakav unuk? Nije, na mamu. Na mamu? Pa više pa mama više peva nego ja. Otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo. Još te ima u mom srcu, još te nisam preboleo. Otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo. Još te ima u mom srcu, još te nisam preboleo. E, setio Grčiću kako je tebi bilo? Setio sam se obiti planove, gledaj ovo. Idemo dalje, ponovo. E, Ina Lukić nam dolazi iz Živinica. Iz tima Marije Šerifović. Heavy hitri bijeli dani. Druga pesma. Da vidimo, dakle, drugu pesmu, Mile Kitić. Sve što moje srce traži, sve što moja duša želi, to su jedne oči plave, to je jedan cvjetić bijeli. To su jedne oči plave, to je jedan cvjetić bijeli. Evi hitri bijeli dani, bijeli dani tamne noći, dal će moja pusta želja ikada na red doći? Dal će moja pusta želja ikada na red doći? Dobro, šta je rekao prošli put kad je bio? Se uplašio? Kako mu iskustvo? Nema iskustva nekako baš. Da. Ali sad meni... Još malo, čini mi se da se ne... Ja ne verujem da on zna gde se nalazi. Jeste. A mlad, šta bi, 17 godina. Još nije odgovoran za postupke. Evi hitri bijeli dani, bijeli dani tamne noći, dal će moja pusta želja ikada na red doći? Dal će moja pusta želja ikada na red doći? Da vidimo, jedan, dva, tri, evo ga, Petar prošao! Bravo! Jedan i pet glasova za... dvojku, dobro, tako je žiri odlučio. Da, prošao je Petar Krekić iz Beograda, Violetin kandidat. Ja se samo malo obazriva da slučajno, kada se ovako lomi situacija, da nešto ne pogrešim, ali pet velikih glasova za Ine Lanukića, Marijinog kandidata. Dobro, mala je razlika u pitanju, ali dovoljno da jedan ide dalje. Da, pošto je ovde Ana Bekuta i odlučila ovaj duel, ovaj... ona će prva i da... Kad bi ovaj Đorđe imao svoj stav ikada? Ne, imam, naravno, objasnit ću sve. Šta je sad? Šta se desi? Pa... Popoveć mi da zastopem. Čim Đole kaže pola rečenice, odmah narodnjaci krenu. Tako je, to je to. Pazi, do kraja je držao bez glasa i na kraju ga je dao momku broj. Nemam ništa protiv. Zašto? Ovo nema veze, nije upućeno za tebe. Mogu da kažem zašto? Čekaj, prvo sam, ja sam dobila reč. O, brate, drago. Ti slušaj šta pričam, pa mi beležeš tamo i odgovaraš. Slušam šta pričaš i pamtiš. U posljednjoj milisekundi je dao glas. Ne, ovo ništa za tebe nije tebi lično upućeno, nego Đorđu koji će mi posle odgovoriti. Petre Krekiću, dobar si. Hvala puno. Odličan u obe pesme, dobar izbor pesama, dobro si to uradio, malte ne bez greške.
Inel, htela sam ja da ti dam u posljednjem momentu glas, ali znaš zašto nisam? Evo sad ću ti objasnim. Zato što ti imaš talenta i ima tu svega, ali nije završeno još uvek to mutiranje kod tebe, boja glasa ti je. Jako si talentovan, to moram da priznam. Nisi imao sreću ni sa matricom, dođi da ostarimo zajedno, prebrzo je bilo. I to što si mogao da nam pokažeš, nisi uspeo u tako brzom tempu. Tako da, Inele, mislim da nisi za šest u ostalom. Eto. Ja se čudim Ani Bekuti kako nije rekla kandidatu broj 1 da ima kratke pantalone, a kandidatu broj 2 da ima dugačke pantalone. E, to nisam gledala. Da, nisam gledala. Očekivao sam da će nisam taj... Nisam posmatrao. Tebi, kako da, pošto nosiš tange, kako ti to nije zamerilo? Dobro, Đole, izvoli, odgovori Ani na ono evo ovako, prozivanje. Sve to smo Ana i ja prokomentarisali apropo tvog glasa i tvojih 17 godinica. Ima dosta tonova gde je nekakav nesklad, gde ti se pojavi nji, jer... Jednostavno hormoni o kandidatu broj 2, jer hormoni nisu odradili svoje. Međutim, ja ne mogu, kad prepoznam da neko ima štofa u sebi, bez obzira na sve te falinke, nekako ono 17 godina i u poslednjem sekundu sam dao glas da ne bude baš toliko drastična razlika, jer smatram da ti treba dati vetra. Jako je mali broj mladih ljudi koji taj neki fazo neguju. Kandidat broj 1, za ono što ja znam, odličan. Dobro. Hvala puno. Mili, izvoli. Ja bih se prvo obratio kandidatu broj 2. Gledaj, nije tebe Ana ništa oštetila, zato što i da je bilo, da si dobio 6, opet bi otišao bi njega, da, petar dalje, zato što je stvarno kompletan interpretator. Ali gledaj, moram da ti kažem jednu stvar. To kako ti stojiš na bini, kako to izgleda, to je dosadno do bola. Izgledaš super. To sigurno. I gledaj, i taj način kako ti pevaš, se čuje tvoja sigurnost. A šta pevač, čemu treba da se posveti kad ima tako siguran glas i kad zna tako pesme? Daj posveti se ostalim stvarima. Znaš, posveti se da se krećeš, kreni da uživaš u tome da mi to vidimo. Radi toga što ti to kao pevač zaslužuješ. Da mi imamo kompletnu sliku. Tako da bi ja... na tome radio, odabir pesama je bio savršen, super si ih izneo, sve, ali mrtvo, bukvalno kao da si ono na RTS-u u Šarenici, ne znam. Pa ni tamo nisu takvi. A nemoj da pocenjuješ ti Šarenici. Sa Snežanom i Anom u nekoj emisiji. Ne, nije bitno. To ne može, sa nama ne može svako da bude. Ti hoćeš da kažeš da je Šareni dosadan. Da, Šareni! Tamo se tako pevao. Rejtizi govore, kraj. Tamo je takav performans dobrodošao, a ovdje nije. E, to je samo tvoj problem. Ovdje mora tange da se nosi. Kad je broj 2, gledaj, ima nešto u tebi. Bilo je grešaka, ali za mene beznačajnih, kraj toga što vidim šta ima, ali gledaj, tvoj styling je kao da si navukao nešto i otišao po burek i jogurt. I brzo ću se vratiti. Tako, nemoj da se pojavljuješ zbog sebe, radi toga što, znaš kako, ti trebaš da istražuješ sebe kroz ovaj šov. Ovo je prilika da se nekako zezaš, da izađeš sa šalom. Super su ti bili pokreti, ali to nije povezano sa celim vizualom koji je došao do nas. Tako da, samo napred, ali radi na tome. Svetlana? Što se Petra tiče, ja sam u sve vreme dobacivala da se malo nasmeje, da vidimo taj vedar izraz lica. Ti si meni bio fantastičan večeras i od momenta kad si se pojavio na ovoj sceni, ja navijam za tebe. A što se drugog kandidata tiče, meni si ti bio dobar. Što reče Bekuta, ja sam i pitala da li mu je brža matrica za prvu pesmu. Vedar si, pozitivan si. Ja sam vama dvojici još na početku dala glasove i podržala vas. Tebi srećno u Barašu. Tako je, evo, kažu, bravo, Cezo, Krekiću, da se ugledaš na Svetlanu. Ona je uvek nasmejana i radosna, kad prima honorar, naravno, ono, posle koncerta. Dobro, izvoli, Boske, izvoli. Volim ti, Ceki. To je to, uglavnom, dobro je. Hoćeš nešto da kažeš, možda što je Mili rekao, slažeš se s njim? Pa imao bi, ali mislim da, pazi, prvi kandidat, ima jedna stvar... Kako beše ono,
Krekić. Otku tebe da se setim. Pričali smo to. Otku tebe svaki put. Ušunjavanje. A otku, fali ti taj kec, nije ti... Nemamo veze, to dobro ti je boja glasa. Znaš šta, mene vrlo zanima kako bi Mili napravio koreografiju na prve ove dve pesme. Pa evo, znaš šta moram da ti kažem? Kako si majko, kako si oče, kako je dao vrijeme na kraj. Samo pogledaj koliko si... Ej, vi tri, tri, tri vjetri, jodu, ušmaj. Drugi kandidat. Gospodine, prebrani. Čekaj, pusti ga. A vidiš da je mene pravo. Pusti ga. Pa on je čuto dok si ti pričao, ali apsolutno je čuto. Naravno da će čuti kad ja pričam, brate, ali na ove gluposti moram da kažem nešto. Isključite Emilija. Završi poslanac. Drugi kandidat. Problematična ti je boja glasa. Ja ne ulazim u to. I drugo, imao si sve vrijeme na izdržavanim tonima se bio visok. To se da korigovati i vodi računa oko uzimanja intonacija, pucati, gore. I odlude. Neće. Da, sa mentorom ćeš se dogovoriti, hoćeš pevati prvu ili drugu pesmu. Možeš da pevaš i jednu i drugu u baražu. Druga je atraktivnija. Mogu samo da dodam? Veze, Snežana, izvoli. I obe su bile ja bi se samo nadovezala kad je kandidat broj 1 u pitanju na ovo što je Bosanac rekao da recimo samo malo otvoriš usta, to može se tumačiti kao osmeh kako Ceca reče, jer si sve vreme pevao polu zatvorenih ustiju i onda su i ti vokali malo bili, inače je sve bilo drugo okej. Kod kandidata broj 2, tačno se, dala sam ti glas na osnovu toga što sam videla da, da si baš potencijal i da možeš biti mnogo dobar pevač, ali to sam čula tek u drugoj pesmi. Mislim da pesme poput prve koju si pevao još uvek nisu za tebe, da nisi još pevački zreo za to. Dobro. Maro? Inele, meni si, pazi, tek se družimo, prvi je krug i prvi je rad, što se kaže, pretalentovan si, ali si jako mlad i ta mutacija će nam praviti problema sigurno. Ja se nadam da... Mutiranje, mutacija je nešto drugo. Pa dobro, to, razumeo me. drugu ćeš pesmu pevati i drugu si pesmu pevao večeras bolje nego prvu. Tako da, ajde, pričat ćemo dobar raš. Molim te, Popoviću, daj Miliju, evo, Maro, gori da Maro, kaže. Gori, puštati za pola tona čekaj, ili ne. Plak. Dobro. Pa kako mogu Milija da pustim, a da Violeta još ništa nije guknula? Ma ja sam sad zadovoljna, možeš i da me... Pa sad možeš i da ne pričam. Ja imam još jedan par, ne buci me. Čekaj, čekaj, stani. Šta hoćeš? Ja sam sad zadovoljna, super, baš su sad glasali kako treba. Tako se glasa. Tako se glasa, hvala, drage kolege. Što se tiče komentara Milijevog i Snežaninog... Dođi, Maro, to sam dođi. Ja isto rekla. Petru, radit ćemo na tome, to je ono što mu nedostaje, mlad je i tek treba da, da napreduje, ali nam treba Viki, više vremena. Samo ja, kad uporedim onu prvu kandidatkinju i Violetu, veruj mi, meni je diskutabilniji ovo tvoje poprsije nego... Da, ona, kakav je to način da članovi žirija dolaze tako je. Evo nek ti kuma tvoja kaže, pa ja neću da... Pa i tebi kuma nije dobro je, vidi, i kuma tebe nismo komentarisali, tvoj fizički izgled, postavit ćemo te samo što ovako nisi da šetaš ti u... Ajde, nemoj, Violeta. Kupaćim kostimu pa ćemo da te komentariš. Ajde, nemoj, molim te. To će biti najgledanija emisija kad ti budeš u kupaćim kostimu. Meni je žao što sada Bekuta nije prisutna da te malo... mislim, komentariše to. Pa gde je Bekuta? Nije, šta radi? Otišla da zameni cipele. Ali sam ja isključen. Nećemo da kažemo šta radi. Ajde. Kamionke! Sanja, izvoli. Znači, zašto nema replike, ja to čekam da vidim. Nema replike. Replike nema. Hoće Mili da kaže. Mili, izvoli. Tako. Ja repliku na gospodina... Znamo, čekamo. Prebranca. Za koreografiju, da. Na gospodina Prebranca, izvoli. Gospodin dobro. Prebranac je pokušao da izvrgne ruglu ono što sam ti ja govorio. Gledaj, evo, pevo si Šabana. Moment, ja sam imao prilike stvarno njega da vidim u par navrata. Pogledaj kakav je to fokus i koliko on uživa u tom... što on slika sa svojim glasom. Pa nećeš valjda ni dvojno upoređuješ. E, to hoću da ti kažem. Nije to koreografija da ti trebaš grliš nekoga ili da glumiš Michael Jacksona. Ti trebaš da pokažeš koliko ti uživaš, a sigurno uživaš u tome što izvodiš. E, tako. Hvala puno. Hvala, razumeli smo. Petre, bravo, čestitamo još jednom. I jedva čekamo da vidimo kako ćeš se predstaviti u narednom krugu. Imaš vremena do tada malo više da vežbaš sa svojim mentorom. A Inel večeras baraš, tako stvari stoje. Meni ostaje samo da vam se zahvalim i da vam kažem da smo uživali.